četvrtak veče, Isus je proveo vreme u Gecimaniji. A onda je došao Juda, doveo je vojnike, rulja je tu bila, poljubio je Hrista da pokaže koga treba uhvatiti. I onda su se spustili niz Maslinsku goru i otišli su u Sinedrion. Sinedrion, taj jevrejski parlament, se nikada nije sastajao noću. Ovo je bio presedan. Trebalo je to uraditi u toku noći, da bi ujutru probudili Pilata, da bi on onako bunovan odradio ono što su oni zamislili. Doveli su Hrista i vojnici su ga omalovažavali. I pljuvali su ga i udarali su ga. Izrugivanje tako što su mu, pošto je on car jevrejski, stavili trnje venac na njegovu glavu. A onda je usledilo bičevanje. Nemojte zaboraviti da je bičevanje bilo propisano 40 manje jedan udarac. Zato što je 40. bio smrtonosan. Dželat je imao jednu dršku koja je bila kratka, 30 cm, iz koje su izlazili 13 pramenova. Ti pramenovi kožni su bili dugački oko 2 metra. Na kraju su bile vezane ili olovne kuglice ili delovi od životinjskih kostiju. To je bilo umočeno u otrov. I svaki put kada bi dželat koji je bičevao, udario bičem tih 13 pramenova, tih 13 kostiju kuglica bi se zaboli u telo, koža je pucala, krv se infiltrirala i donosila opekotine. I tako 39 puta. Nemojte zaboraviti. Pilat je poslao Isusa kod Iroda. Irod je želeo da Isus učini čudo. Isus to nije uradio. I on ga je tada bičevao. Pa onda kod Pilata još jednom, 2 puta po 39 udaraca. A onda je Isus nosio krst.